Parking ispred mog smeštaja u jednoj krevetnoj sobi, polazak. Evo kako idemo iz Plava, ja i moj bicikl. U 8 sati i 4 minute smo pošli, prešli smo reku Lim i evo nas sada idemo ka Murinu. Murino ima negde 9 km, 10, tako, 9,5. Evo ovdje će sad biti most preko reke u Murino. To je sada, evo još malo, stižem u Murino i baš tu na mostu srećem kolegu koji je isto poranio iz Gusinja, Sahit. On je Bošnjak od majke, Albanke. I evo mi sad zajedno ovdje idemo, vozimo nas dvojica i uspon lagano, nije baš onako težak uspon, ali uspon do sela Velika. Tu će biti ovako selo Velika. I sada idemo dalje uzbrdo, tu se već pojačava uspon. To sada napredujemo. I eto, vidi se i vreme, otprilike kako mi to napredujemo. Tu smo došli već do repetitora. To je kao neki orijentir gde Sahit komunicira sa ekipom koja polazi u 10 sati ujutru. Ali, znači, oni tu zastaju, odmaraju, imaju posluženje u selu Velika. I tako, to je jedan uspon koji umara, jer je to 20 km i nešto, 27. Pa se brzo potroši voda. Ja sam jednu čuturu napunio u selu Velika, to je bila prva česma. Sada dalje, evo već ovdje smo točili iz potoka. Znači, to je stvarno bistar potočić, gde iznad gore nema naselja, nema ničega. Znači, divljina jedna. I sad evo napredujemo. Tu mi osmatramo i sad se tu vidi kuda mora da se popnemo. To delo je zaista onako impresivno kad se gleda odozdo. A sasvim onako hrabro izgleda kad se pogleda odozgo. Gde smo prošli, vidi se put. A na putu naše ekipe nema. Tako da su nam oni posle izašli iz vidokruga i ostalo je samo da ih sačekamo gore na prevoju Čakur. To je ono što smo mi gledali iz doline i tu je jedna impozantna livada koja će se ukazati sada. Evo, to je to što se jako dobro uočava odozdo, jer je velika i eto, to je ta livada koju ispominjem tamo negde na klipu nekom koji je snimen. Znači, tu je vrlo lako uočiti livadu, a tu su i izgradili lokalci, znači smeštaj za turiste
Tako da ima tu baš ovde, znači na ovom mestu, evo upravo tu su te vikendice, a i turistički smeštaj. Evo, ovo je ta posljednja krivina i sam dolazak na prevoj Čakor. Naravno, tu se ističu sve ovi vrhovi okolo. Evo, tu smo. Tu ćemo malo da pauziramo, da vidimo. Evo sliku. To je to. Tu je, znači, iz grada nekadašnje kafane, koja sad to više nije. To je, mislim, devastirano. I onda nastavljamo peške kozijom stazom kroz ovu šumu, kroz porovnjake koji sapliću, jer su oni niski i žilavi su. Staza je uska, ako uopšte i staze ima, ali evo nas ovde, stigo smo na 1941 metar. Tu ćemo da zastanemo i da napravimo zajedničku fotografiju. Skupili smo se, fotografisali, evo sad je to fotografija. Vidi se plavo odatle, lepo kao na dlanu. Tu nas je sačekao Nedžad sa svojim terencem. I mi odatle sada imamo spust. Znači, do ovde smo se peli. Tu je neka raskrsnica za planinare koji idu levo, desno, već na neki vrh koji je možda iznad još nekih 100 metara. A mi se ovako sada polagano spuštamo i tu je negde napravljeno isto jedan klip sam izdvojio na 1921 metar, gde je baš jedan putokaz sa tom obeleženom nadmorskom visinom koji upućuje na te bliske vrhove. I sad dolazi spust. Ovo sad je već, znači, šumski put. On je zemljani, ali je, znači, buldozerom skidano, pa ima i kamenitog materijala. Znači, nije nasut, nije makadam, nego je zemljani put sa kamenom drobinom. I tu je i Tošković uspeo da padne, jer je zahtevno, a on je krenuo onako, da kažem, entuzijasta. Krenuo je bez biciklističke opreme, mislim na dres i na gaće, tako da se na prevoju Čakor opredelio da uđe u taj džip. Pa kad je došlo do spuštanja, on se polakomio, izašao iz džipa, seo na bicikl koji je izvađen iz prikolice i krenuo nizbrdo, ali spust je bio isuviše, da kažem, zahtevan za njega. On je pao i vikali su poslije na jednom stajalištu: vratite nam Toškovića. Tošković ipak po drugi put nije želeo da sedne u sedište bicikla, nego se vratio na sedište terenskog vozila. Sad smo evo već u naseljenim, mislim tu su vikendaši, dosta je ovako lepo. I ne samo lepo, nego i pitomo. Znači za čuvanje stoke, obradu, mada i gore na vrhu su, eto, konji i stoka. Kad je nekad bilo više, sigurno je to bilo. A sad evo spust jedan, evo u delu pored reke Meteh, znači to je naseljeno mesto. Evo tu sam ja pozdravio ženu iz Infoplava, a tu je odmah i čovjek pravo svoj automobil pod pritiskom vodom. I ja stado, hajde, kažem,
da skinem to blato, jer ću odmah tovariti svoj bicikl u auto i spremam se da ga spakujem. Da nemam problema s time i evo mene stižem opet u centar Plava. Eto, tu sam ja smešten bio, znači u jednokrevetnoj sobi i završilo se sve lepo i to je lepa uspjeh. Dobro. Tako, to je to. Izvuko smo se iz pojebine. Aj, pored Duška i Brana. Aj, Dragane. Parke već. Nema već. Nemo na guzičke da ti budu. Neće ti primetiti. Tako. Aj, čekaj, gledaj, sad samo nizbrdo idemo. O, lepote. Aj, šta spika? Hoće nam biciklo da... A neka biciklo ovako nasloniš i rukama. Tako je. Osmijeh i osmijeh. Daj video klip. Daj njega neko video. Uće ovamo bije, a sad u tu stranu. Ovo ćemo tamo sad. Dobro, ajmo sa te strane. Ajmo da loši. Eno ga, plav. Plavi se, plav, gledaj ga. Moramo slikamo se. Ojoj, bre. Malo na porodiš. Da nisu ove ženske tu, ne bih pošao ovamo, majke. Pa ne bih da bi zvali leksa porodiš. Ali morao sam. Veoma su inspirativni. Pa je inspirativno, da. 40 minuta, 11. Ajde ovamo. Kako je ova slika, ovo je nebo viševac. Ima li neko telefon, onaj malo zajebani? Malo jači. Ne postoji to za to. Malo jači. Ne može to da ispa neko uživo. Evo ti. Evo Salju ima. Namonjeni neki. Ajde Salju. Sad tu sam. Veljko, dugujem ti pivo. Gde je pivo? Pivo ti dugujem, kad se spustimo u Daj ga odmah, daj odmah pivo. Nema. Gdje daj moje? Bankrotirala mi je ova civara ovdje. Nizanskoj kuli. Ovdje nam je bila nizanska kula u vrijeme kada je ovo... Ajde, možete ovdje se nekako tu. Ajde, tu slikanje. Ovdje je bila turska postaja. Ajde, kodari. Čekaj za malo. Ajde, stani, ajde. Ali da se jezero vidi, je. Da se jezero vidi. Aj, slikaj i moj, vidiš. Ajde, ko zna neka objasni koje planine vidimo, čime smo okruženi. Je moj tata, ajde. Mora da je tele. Da vidimo ove planinare, znaju li gdje smo. Okruženi smo brigama. Evo ga visitor pravo. Dobre. Visitor Kako pravo. ćemo dole? Nije, dobro, lagano. Evo ga starac. Pa Ajde, planinari, bujte. uvijek je nizbrdo, Ajde, objasni. nizbrdo je najopasnije. Srednje dole. Daj to. Tu ti je Fritsko jezero. Dobro, ispod njega. Dobro. Tamo su prokletio, sad ne znam, Saljo bolje zna ove vrhove, a ovo ti isto, treba ti iznad. Isto, znam. Toliko ti znam. A oni ti plav. Da stanješ tu. Ovo ti jezero isto ti plav. Bilaši su vrlo lijepa prodavnica. Imaju li večer? Dole, ovdje ima lijepa prodavnica dole. Ali ga siđeš u plav. Ali neću preskakati, ali ako lijepa neće. Ali kaže, ako ti vidiš lijepu, ti ću... Ovo
ovdje nije bio gore Grušica, ne znamo zašto. Pa Grušica je ostalo jedino. Njega isterat smo je. A to je se kao ja i Dragan. On ceo Dragane, sjećaš se Grušice? A sećam se. On je vozio i posle, ali ove godine nije bio, čekaj, nisam i ja vidio. Čekaj, on ti ono, spuštamo se dolje prema Kniću i ne znam kad smo vozili u Šumadiju samo. Ja ga vidim ovo pored kako se neke prodavnice, rekao. Gorane, idemo. Ajde ti, kaže, doću ja. Ali trebaš prvo svi da posjedamo. Evo ovdje nema ni jedna prodavnica, to ti je ono muka. Nego gdje ćemo se dovatiti puta, majku. Evo ti, čekaj, da je to, znači, ne vidimo se odavde, tamo ti je tu gdje smo trebali da idemo, tamo ti je Rugovska klisura, steć ti je na... Da, znam se, to je. To je. Išao kad tim putem, dok smo bili u jednoj državi? Pa bio sam do Prizrena. Aha. Ne, nego jesi ovim putem išao? Ne, nisi. Ja sam išao... Išli su neki koje sam pozvao, ali nisu bili. Ja sam išao jednom u Prištinu iz Prištine, ali noću autobusom. To je bilo kad sam na početku moje novinarske karijere, pa smo išli, bili su neki omladinski susreti na Radio TV centara. Ne može se ovo slikati ni. Ne, Aj sad, junaci. Tako, dajte mi ubaci ovo život U koju? Hoćeš ovdje sa strane? Evo tu je, pod levom rukom. Dragana, pa nađi što Dragana. Ajmo. Jaš. Evo, pravu si. Ajmo, opet ja za njim. U onoj slici. Zavo je Preun. Znači ovdje je 1920. Da. Au. 1921 smo popili. Svaka na svaka. Skoro 2000. Da ne bi kritikovao.
2762 30 metara. 2762 20 metara. Victorious. Ah. Šta je bilo? Dobro, izbjegao si kamenje.
uvek neko padne. Ko je to? Pa, Ne znate, Moj imenjak. pa je pao neko? Ko? u autu je. Jel se povredio? Ko je to? Nije, izbegao je ovako baš. Pa ko je još ostao? Ja sam mislila da se vas dvice iz mene. Jesmo, ja i Duško. Pa ko je onda mogao da pane? Onaj koga su stavili na bicikl ponovo. Onoga Toškovića, jel? Da. Tošković pao. Ne znaš. Teo je da se spusti i spustio se nisko suviše. Da, njegov bicikl je Evo sam prikolicu četvrtka. Ali nije mu ništa bilo, jel? Dobro se ovako prljao zemljom, ali je glavom izbjegao ono kamenje da poljubi. Vratite nam Toškovića, vratite nam Toškovića. Evo vidimo ja krivim lijevo desno. Ti brži smo od tebe nizbrzo, pa zbog toga. Neći. Evo onaj. A neći. Od dolje. Aj ti lijevo desno, ti brži nikdo. Da od dole desno, da ne idemo. Ne brzo od života. Levo. Evo sve ispod kamrame, evo drug dole. Nego da ne odemo tamo. Ne onaj ko vjede, a? Kako nam je Tošković? Vidimo, evo ga, bravo, aplauz, dajmo aplauz za Toškovića. Ajmo Toškoviću! Meni se ponovo lobajš, ajde. Ajde Toškoviću! Nema predaje! On se di krka ono u zadnji šist. On je ovo namjerno uradio. Namjerno, da. Da, ja je bilo poslušao, da ne znam. Ajmo ispred kola, pošto kola idu. Ajmo sam. Sam. Ja ne volim da mi je jer neke si na leti i leti. Ona se je zadnji. Evo me. Ajde. Ajde. Ne, ajde. Neću nekom. sati, 59 minuta, 24 sekundi, udaljenost od cilja
5,22 km. Procenjeno vreme do kraja 2 sati 2 minuta 15 sekundi. Prosječna brzina kretanja 5,13 km na sat, 17 sati 20 minuta 0 sekundi. Izgazili smo ga, lako. Ovdje je zajebano. E pa, ako budemo išli ovu, najbolje da guramo bicikle jer je stvar i neravno i strmo. Evo sad ćemo vidjeti. Evo ga on pa da vidimo. Jeste, to piše na navigaciji kaže turn right. Jel? Da, ali je zajebano. Idemo dalje, jel? Brano! Je Dragana? Ja malo prošetam. Dragana je pod danu. Znaš što je mi ulazio, znaš što je prošlo? Ne, iza je ona. Iza je. Baka, da je čeka. Ko je sa Draganom? Ajde, čekamo. Ne voli, ali neke idu oni zadnji. Znam, no, vidiš, imamo jedna pekna dolonika. Imamo još jedno. Razmišljam. Imamo Draganu, ne? Voda tu se buši sve vode. A? Voda kod buši sve vode. Jel? Dobro, dobro, nego da sad samo Dragan. A čak ti dovoljni su neka formula. Dule, vidite vi, čekat ćemo ja i Brano. Vidite slobodno. Vidi, ja i Vere ćemo i sutra. Ajde Duško, Ajde, ajde da i pomagam. mi smo veterani, jebi ga. Jeste vi veterani, nema potrebe da čekate. Evo. Čekaj ćemo još.
tamo spuštiše se. Dobar dan. Dobar dan. Kako ste? 5 evra. A? 5 evra. 20 put 5 evra. Jeli? Aha. Pa šta da radimo? Evo izaće neko da se plati tamo. Ovako ću da platim. Šta je, opet strmina? Ne. Procenjeno vreme do kraja rute 1 sat i 52 minuta i 1 sekundi, prosečna brzina kretanja 5,16 km na sat, 17 sati, 29 minuta i 47 sekundi. Kuda? Hoće. Možeš?
Ova klinka gore, znaš? Ja? Kaže, ovaj put je 5 eura. Jeste, ja sam im rekla da su mi dužni na kraju 3 eura. A znaš što se ja rekao? Ostali su za bezrično. Kaže, znaš ti ko sam ja? Znači, ma ne. Pa vidim da ne znaš. Jer bih mogao da te uhapsim sad. Ja sam ministar, kažem, unutrašnjih poslova. Mala napravi služne oči. Ja. Evo i baš koji su sam tretirali. Ja sam rekla, važi da ću vam po 5 što prolazim, ali vi meni morate dati 8 što ste me sačekali. Djevojčica ova od ovim dječacima. Ko ih je tako naučio, a? Kaže, ovaj put je A? Da se čekamo sa Duška. A? Kada idemo? Ajde za njom. Duško će brzo, on voli da se spusti.
Zašto kaže desno treba skrenuti? Ne znam sad gdje treba da idemo. Meni kaže desno. Jel idemo desno? To sad ja ne znam. Ova piše desno mi kaže. Mi smo jednom već krenuli desno, ovi naši su otišli napred, ali sad ne znam da li je... Meni... Na raskrcu, pa vjerojatno je Salju sa njima, onda bi trebalo da znaju. Salju treba da znaju. Ima li trebalo biciklu tamo? Nema. Ovam stoji. Ne, jebi ga. Če vidiš tragove bicikla? Evo ih ovdje. Tragove bicikla. Evo ti rutu ćemo da nađemo. Oni su trebali to da markiraju, nisu, ja sam... Da, evo. Nisu ništa uradili. Eno ti sprej u kola. I sad šta kažeš, Dragane, ti? Ne, oni nemaju sad vozača da ide ispred. Ali oni... Pa evo, jebi ga, mi smo... Da, ali da li... Ne znam. Dobro, sačekat ćemo, inače ima dvoje naših još. Mi smo na pravcu dobrom, znaš, ne piše, čekaj da vidim. Na pravcu, ali... I sad dođe moguće da oba puta se spuštaju dolje. Evo mota ovdje put za 180 stepeni, on praktično isto ide u ovo. Aj sad čekamo, nije nikakva trka. Evo karta, da li ima ovdje, ali sve su prosečeni, to putevi novi. Da sačekaju na raskrsnicu. Trebali su neki, pa ti je tako. Ajde što nisu oni sačekali, no što Dejo ne sačeka. A Dejo se sad uvati ono. Vidiš, kaže desno, jebi Dejo ga. sad drži. A, desno, ja? Pravo ili desno? Ne znam. I sad bi bilo dobro da je desno, da su svi pošli pravo. Jer ovi su... Pa tamo. Oni su otišli, ovi nisu, iako smo svi bili dogovorili da oni... Evo ti gledaj ih naočarima. Kad ne ide niko ispred. To je ova topografska karta, ali te tačkice su nikak mogli organizovati. staza. Koji rade, malo ljudi podržava ovog. A plavo je ono kojim treba da idemo mi kao. Ko? Ona je u crvenoj ima. Ali nisam siguran. Da, ona je što izmurina. Jer vidiš nema puteva. Ona je jedan momak kupa. Ovo je prosečeno nešto novo. Znaš, nema raskrsnice ovdje. Puls 81, Hoće li ovi garani treba ovamo da se ide pravo? prosečna brzina 4,51 km na sat, vreme u pokretu 8 sati, 16 minuta, 20 Ne, evo vidiš, možda je zabuna samo ove krivinice, ima jedna krivina. Metak, tako je, to je to. U metak silazimo. Vidiš, samo zbog krivine, to kao. Možda je to ova krivina, pa da idemo kao desno, pa onda ideš levo. Treba da će dolje biti. Ajmo, ćemo li? Nadolje. Ajmo. Kažete pravo dolje. Da. Ako ti pokazuje metak, izlazimo na metak. Pokazuje tako. Pa onda, ajmo. To je to. Metak je, izlazimo na metak. Ako pogriješimo... A čekaj, trebali smo njih puštiti ispred. Koga? Vas. Ne, aj sam pičite. Ajde. Ja štitim, ja kao najstariji štitim ostav. Aj, dobro. udaljenost 51,01 km, prosečna brzina 5,02 km na sat, vreme u pokretu 8 sati, 48 minuta, 35 sekundi, udaljenost od cilja 2,01 km, procenjeno vreme do kraja 0 sati, 20 minuta, Dobar dan, kako ste? Ej, kad si tu? Daj mene malo. Daj mene malo štrci. Skini malo pršine. Čekaj, naslonjačine. Hvala. Čekaj. Nismo nešto učinjeli, ako sve ne operemo. Dobro. Odlično. Hvala. Šta kaže?
Aha. Pašće. Ja dobro tamo neće, ovo je više za... Sad je ušlo, sad neće. Malo su pre ta balana. Procenjeno vreme do kraja rute 0 sati. Je ugao, malo su pre da počne brka brzine. Kretanja 5 zarez 85 km A pazi, sve vreme se uče da voziš, da ne ukočiš lanac, znači ono, kako ide prvi, srednji, ono, i sad na kraju ovo što ide, i onda razbija svaku teoriju, čuvaš lanca i ono, ja imam dvojku, dakle, da mogu to, da mene primiti nedođe, a ja sam napravio nenormalnu verziju, recimo, ja sam kupio taj XT pogon, on je bio 38 i imao je vamo 26, ja stavim da su 26-22. I sad imam ekstremno veliku razliku, 22, 38. I misleo sam da neće, da prebacu da menja to, i imam za poramići sam brzo, super, dovoljno, Grza ubrzo naravno, stavim 2, Nama vola ravnice puno neke. Ne, to ti pričam. Mi ne vozimo puno ravnice. Ja najviše mrzim kad moram, evo sad će ovaj da mu ubije do mojina ovo pa ludi je, zatim za volanom. Dragana, sad si vidjela šta znači troka, a sad ga nemaš. I ona zadnja Ajmo. To, momci. To je to. I čekamo vas da zajedno na uđemo. Hvala, živjeli. Jedna podanica. Pazi, mi drugo pijem. Preko da smo uveli si kav. Ja sam rekla da ste na trećem. Ne, ovo drugo, ali tek stiglo. Znači drugo. Ja rekao, oni su na trećem. Evo te sad. Ali nema veze. Ja jednako ne pijem. Tako da? Aj, ja Tvoj. Da ili da utovarimo pa džipom koće ili... A ne moramo mi utovariti s džipom, nego samo Brano dode za auto. Ali je dobro važno. A mi ostanemo kod džipkala i čekamo vlak. A vi nastavljate, jeli? Ajde, živjeli. Ej, ljudi, živjeli. Živjeli ljudi. Odlična avantura. Do jučer sam bio na Primorje sa familijom, ostali smo na 4-5 dana, znači crka sam od dosade, od umora, od nerađenja, niče, i samo sam maštao ovome danu, znači, i rekao sam danas nema dometa, ne pokušavajte da me dobijete. I stvarno provodim naš čitav dan, tek sam sad se tek pogleda koliko je sati. Tek sad kad smo... A ja sam procenio, rekao ja do 6 sati će da bude. Ma kako? Kupila, evo, ti mi sad. Hoćeš ići odavde do Murina? Ne, ja spavam u Plav. Nema vinara, druže, ja sam sad kupila, vidite da ne znam, hoće li... Evo ti zapali kad se dođe. Znači ti ćeš definitivno ići biciklom do Murina. Dovede škola i... super, idem ja. Ali do Murina je sve nizbrdo. Tu ne zavisi od tebe da Bog da.
Baš nije. Onda ćemo svi da svratimo, da slušimo to. Jeste, bravo. To je krug. Ona kad počne to je temeljno. Ne volim da odustaje. Na pol rabote. Draganu će voda ostaviti da ona završi sve. A Dragana voli da ne ostavlja, jel? A pola posta. Nešto imate video, Znam ja koji je posao u pitanju. a vidiš da Branko hoće ono prvo što je Prelijep dan. Ja sam do danas sam mislio, pošto nisam nikad radio ovakvu turu, do danas sam mislio da je Durmitor najljepši. Više ne mislim definitivno. Stvarno, zapanjujuća priroda. Odakle si? Titograd, rođen u Titogradu, živio u Podgorici na privremenom radu u Londonu, trenutno na ljetnjem odmoru. Ovo još do decembra sljedeće godine, onda kupujemo kartu u jednom pravcu, dolazimo ovamo i to je to. Dosta što se toga dijela života tiče, toga poglavlja. Pa ćemo nastaviti ovdje, familije, ja. Naći posliće neke i to je to. Dragana, uzmi nam tamo rančeve i ono mene po ranču ide. Eno ti kola, Drugačije su okolnosti sad nego kad sam otišao tamo, jer sad je od tad stariji, ja hoću da budem tu pored njega, od moje supruge također, roditelji. Tako da to ima veću vrijednost nego ne znam što tamo da mi daju i platu i smještaj, ne znam kako. jesu li se ti, znaš kako? Ne bi mogao da podnesem da plaćam nekog ovdje da se brine o ocu i da. Dobro je on i dalje, 81 godina, izlazimo skoro svako jutro u šetnju. Ovo je Dragana Lekić, ovo je Branko. 87. 81. A 81. A demencija ne. Nema, sasvim pamti, stvarno. Ja volim da namjerno, nekad imamo konverzacije. I moj brat i ja ustanovili smo da i dalje moje pamćenje izuzetno dobro. To su takve priče iz njegove mladosti da je merak slušati posebno. Ga provozati autom u te krajeve gdje on proveo mladosti, oko rijeke Crnevića i tako to. Eto. I onda kad se raspriča. Prvi mi je put ovdje. Se plašila, nije? Ne. Brano nema ti Brano društvene mreže. Kaže. A šta radi, obeležava Ivana, jel? Samo Viber i WhatsApp. Ovako biš. A slušajte, a bili smo rekli, Ivana, da ona napravi jedan grupu, da mu svi damo telefone. Bravo, napravimo grupu, samo napišemo Čakor i sve pobacio slike. To sačekat će nas valjda on sačekat će nas valjda u plavu, rekao je. Kako ide? Uspješno, malo sad puno svakada, u stvari još nismo došli do centra, nego sad Ivo piše. Se snimao trek? Malo koliko sam mogao, više bio fokus na put ispred, sam sad spust. Pa ne, mislim sateliti zabeleže to. Nisam, a to mislim, nisam dobro. Znam je to truke. Pa mogu, bio jedno gospođe, evo, isto Udakle si? Iz Beograda. Živiš ovdje ili isto ljetno? Ne, došao sam samo zbog ovog. Stvarno? A ima li još neko? Nije. Čujem mekavski naglasak još od neko par kod niste zajedno došli. Nije. Stvarno, super, svaka čast. Meni je tad slučajno ima dnevni list Pobjeda.
I tata kupio, kupi svaki dan i izrezao mi, otipio taj dio gdje se reklamirao, ja nisam ni... Pozdrav sa Čakora.